Ja sam drugi put u Pirotu, ovu predstavu igramo jako dugo, ja mislim preko 10 godina. Da, i jako se radujemo. Mi se radujemo svakom susretu kad se nastroje. Ovako generacijski nismo bliski u realnom životu, ali smo pozorište sve trpi. Pa i te neke velike, mislim, velike razlike. Miloš je mlad čovek, a nas dve smo, da kažemo tako reći, bake i tetke. Tako da, jeste, ovo je jedna priča i mislim da ovakvih tema možda i fali i u pozorištu i uopšte u filmu. Obično se bavimo, mnogo se sad nešto bavimo nasiljem i tim nekim stvarima koje se meni uopšte ne dopadaju, a mislim da se ne dopadaju i publici koja to gleda. Ja mislim da što budemo više plasirali ovakve neke stvari o porodici, o prijateljstvu, o nekom iskrenosti, o nekoj ljubavi, o nekom zajedničkom odrastanju i damo priliku da se sećamo, jer nas troje smo ovde na prostoru mature posle 20 godina se sretnemo, koliko su to lepi momenti. Ja ne znam da li je neko od vas evo sad čuo u posljednje vreme da neko pominje da je išao na maturu, da su se divno promenili. To se sad vrlo retko čuje. To su za mene neke lepe teme i neke vrednosti. Prijateljstvo je posle porodice možda neka najvrednija i najznačajnija stvar u našim životima. Nekad ljudi imaju većeg prijatelja nego svog rođaka, na primer. Kome možete stvarno sve da kažete i sa kojim možete da budete bliski i da pričate o svemu i do kraja. Tako da mislim da generalno ovom vremenu fali to. Ta neka osnova iskrenosti, ne znam, progutala nas je ovo vreme i odnelo nas je negde u bestraga, ne nas, nego jednostavno celu planetu i to je sad negde tamo u vidu lastinog repa otišlo. Nadam se da će to da se vrati. Publika je divno reagovala i reagovala je tačno na onim mestima. Vidim kako u publici fali i ta emocija neka. Tu se to prijateljstvo koje ima i te uspone i padove, kako ste vi rekli, kad se desete neke stvari i kad vi shvatite u stvari da možete da izgubite ova dva prijatelja koja su vam jedina u životu, koliko je to teško. A prijateljstvo se obično raspadne po meni iz nekih, nije uvek, ali obično iz nekih onako trivialnih razloga. I onda vam bude žao, kao što je u ovoj predstavi, kao što je meni odmah nakon odlaska Borisa žao što je on otišao, jer mi prolazi sve ono kroz glavu da neću imati priliku da ga vidim i tako dalje, da je to. Tako da mislim da je ovo jedna značajna tema. Značajna tema. Ovo nije spektakularno nešto, niti veliko, ali ja mislim da ceo naš život počiva na malim tim stvarima. I na malim nekim, ljudi se danas stide i empatije da budete, da se osjećate kad je drugima teško, stide se toga, stide se neke emocije. Ja vrlo često zaplačem, ja se ne stidim emocije. I u privatnom životu i kad mi je nešto stvarno teško, ja sebi dozvolim, ja mislim da svaki čovek koji je normalan, zdrav, mislim da je to potpuno u redu, pokazivati svoje emocije. Sad ljudi to nekako sakrivaju, ne daju da izađe, mislim da to nije dobro. Ja mislim da je komedija jedan žanr najteži po meni i mnogo treba uložiti energije, kreativnosti, mašte, izmestiti se negde da budete u nekim trenucima iracionalni, a da publika to razume i da vam se smeje. Ja polazim od sebe koliko je mene teško nasmijati u predstavama u kojima igram, pa kao ne znam da li je to baš dovoljno, da li možemo da pređemo na još neki nivo i granicu, da budemo još duhovitiji itd. Tako da je komedija mnogo teška, zahtevan žanr i fizički i psihički, mislim da je najzahtevniji od svih stilova igre i od drame. Dramu je lako igrati. Svako nađe svoj. Komediju baš ne može ni svako. Prosto.